Nikolaja Kada. U suštini, spakovala sam malte na sve stvari. Odlučili smo kao da idemo u dve ture, shodno tome da ima dosta stvari. Tako da, da. Spakovala sam neke moje stvari, Danilo je malo komplikovaniji po pitanju garderobe i svega toga, tako da bolje da njegove stvari ne pakujem, jer svakako kao zvarično idemo za 3 dana. Da se on ne bi iznervirao umeđu vremena zato što mu nešto nije tu i tako dalje. Danilo je malo kasnije ustao, vidno nervozan i neskološen. Zašto sam ga uopšte probudila. Tako da, mi u zadnje vreme iz nepoznatih razloga baš duže spavamo. Mislim, kao bukvalno smo zamenili dan za noć. I Nikola je s nama, znači malte ne sedimo svi zajedno do 2-3 ujutru. Sari Piki tako se naspava od 8-9 uveče, probudi se tako u 1 i onda sedi s nama do 3. I onda smo mi tako malte ne zamenili dan za noć. I zadnje 3 dana ja na silu ustajem u 8 ujutru, ležem ranije i tako dalje. Čisto ne bili moj život imao smisla. I ne bi počinjao u 12 popodne. To je u suštini to. Srna je raspoloženija i od meni i od Danila. Ja sam, da kažemo, malo više poletna trenutno. Baš dosta razmišljam i o odlasku i o tome šta će biti tamo i kako će nam biti i da će nam biti lepo. Da li ćemo se snaći prosto. Mislim, nema to što da se snalazim. Roditelji smo pa smo roditelji, ali kako ćemo se snaći? Eto to. To me zanima, kako ćemo se snaći, kako će nam biti dani i kako će biti reakcije baš na sve to. I to je u suštini to. Danilov tata će nam doneti, da kažem, ove poveće stvari, krevetac i to kombijem. Tako da i to nam je lagano za par dana, preko sutra, mislim. Tako da, da. Luna, kaže zdravo. Zdravo. Ovo je Luna, ona mi pomaže oko spremanja. I tako, baš se radimo. Da li ti voliš Nikolaja? Da. Nikola i Luna su najbolji drugari zadnjih dana. I super se provode. Da. Luna mi je upravo prepričavala neku rasporu sa njenom drugaricom. U suštini, Luna ima zlatni sjaj, jel' tako? Da. I ova drugarica je tela da uzme taj zlatni sjaj. Znači, strašno. I sad pričamo o tome. Ja sam sa šminkanjem gotova, ja sam nešto pretrano ne šminkom, iscrtam obraz, čisto stavim malo pudera. Da ne bi izgledala kao vampir, jer tako izgledam u zadnje vreme. I to bi bilo to. I to, brad, kao milion robota se podešava. Stvarno? Da. Srna, moraš se pričati na srpskom, jako mi je žao što ću te natrati sad na ovaj zločin. Šta ti misliš o našoj selidbi i da li misliš da će nam život biti bolji u Beogradu kad se vratimo? Pa ja po mom mislim. Šta kažeš? Pa ja po mom mislim. Šta? Mislim da da. Da je bolje da idete u Beograd. Mislim, Niš je super sve to, ali za tebe je bolje da budeš u Beogradu. A Danilca? A Danilce, koga šiša nam selidbi? Ljubavi! Volimo te! Pa ne, ogovaramo te, Srna, ja ovde. Snimamo se, ogovaramo te, pa se derbo. Kao, ljubavi, volim te, znaš kao. Ti tako super. We are so excited! Milo vam se našto dara na nas. Ništa novo. I to je u suštini to. Spakovani smo. Čekamo Danilčeta i krijećemo. I krijećemo. Let's go. Kratko javljanje iz kola. Ja se zinjam u ovim belim ustima, znači zaboravila sam Stan Carmen. U suštini, krećemo! Znači kao setili smo se. Tako da javljamo se uz put i javljamo se iz Beograda. Short update, stali smo na pumpu, sipili smo gorivo, kupili smo kafice i sve što nam je potrebno. Izvoli. Hvala. Da. And that shit happened. I u suštini, to je to, Danilo je kao ultra nervozan, celo prošlo jutro, classic story, energija lijeća. I to je to, htjela sam kao da napravim baš cool kao
Jećemo za Skopje ili za Beograd ili za Sofiju? Za Sofiju. Kad sam napravim kako, ja vidim sad mogu ubilje, ali napolje je bukvalno toliko hladno da nisam mogla izjaviti. I naravno, da, vebić. I to je u suštini to. I naravno želim da pozdravim salon Mona Lisa Niš, ne mogu da verujem da smo prespavale salon kosom. Stvarno, znači, ceo put priča kako nikad u životu nije bila isfenirana u snu, a sad je bila. Tako da to je to. Ajdeš malo da se vidite da ga ovo lepo sunce čeka, jel? Preslatki. Čisto da zabeležimo trenutak, kako dosmo od jug, tako vidi ga sneg, be, bate. Šta je bro? Ljudi, stvarno nisam videla sneg, bukvalno od kad je pao, možda ne znam zašto ovako put, i sad jedu sneg svuda. I stigli smo u Beograd, mnogo smo srećni zato što je svuda sneg, znači i photo session u najavi, i stigli smo na moj divni posao. Idemo čisto do posla, da završimo neke obaveze i javljamo vam se dalje. Mua, mua.